Mama, jesi se uželela? Pa jesam. Ha? Pa jesam. A jesi se odmorila? Jesam, ali teško. Odmor sa troje dece, Monjo, ja ne znam šta znači za reč. Kako bila si na letovanjima? Pa, to je to što sam ja bila na letovanju, ne znači da sam bila na odmoru. Ja sam bila na moru sa traktorom. Ja sam bila na moru, ali sam bila sa decom. Troje dece i onda od tog posla ne možeš. Dobro, prošlu sezonu smo uspešno završili, yes. Odradila si finale, vratila si se u formu, što se kaže. Pa si sad malo brineš ili si sad već uhodila? Pa dobro, znate kako, sigurno da treba uvek vreme da legneš stvari na svoje mesto, da se opustiš, da uđeš u fazon, prosto sve stvar prakse i nekog iskustva. Ali evo, vidjet ćemo šta nam donosi ova nova sezona što se tiče pravila, jer znate da svaki put nešto izmišljaju novo, pa ćemo da vidimo kako će biti ovo. Jel imaš već uvid u scenariju, jesi gledala, jesi zapamtila uopšte? Imam uvid samo u takmičare, a scenariju ću čuti i za mene je iznenađenje. Puno iznenađenja ove godine. Recimo, septembar je počeo, već za tebe sigurno što se škole tiče, kako te se uklopili na rano ustajanje? Pa dobro, generalno deca ustaju rano, tako da to nije ništa. To je sad bilo nekih, ne znam, nijakakvih promjena, ali krenulo su obaveze, škole, vrtići, aktivnosti, tako da smo po ceo dan šofer faza, samo vozimo, razvozimo, dovozimo, odvozimo i tako dalje. I recimo, za kraj mnogi komentariši, ovdje sad si dobila puno komplimenata na račun fizičkog izgleda. Hvala. Smršala si malo? Pa, iskreno da vam kažem, ja o tome uopšte ne vodim računa. Počela sam da treniram i to je promjena, možda eto, zbog toga, to je sigurno zbog toga nekako lepo sve na svoje mjesto. Ništa, hvala ti i srećno na ovoj sezoni. Hvala vama. A Milan Mitrović, tvoj kolega iz ranijih sezona, zvezdica. Da, ja se radujem toj promjeni, eto još jedna novost koja nas očekuje u ovoj sezoni. On će sigurno lako da se uklopi u cijelu ovu priču, obzirom da smo toliki godine stajali zajedno na ovoj sceni kao voditeljski par i željno čekam da vidim šta će nam sve doneti lepo ova sezona.